Prije svega jedna bitna pobjeda iza nas, ali je iza nas. Nema, što kaže u sportu, nema milog rada. Nema milog rada. Jeste, ja sam i ranije pričao da momci dobro i vredno rade. Sad se još i malo i atmosfera popravila, što kaže, ta neka pobjeda nam je donela neko preko potrebno samopouzdanje koju su oni izgubili. Tako da sad stvarno to dosta bolje izgleda na treninzima. Ja sam lično zadovoljan njihovim zalaganjem. Što tiče ekipe Aleksinca, jedan neugodan protivnik, iz kog razloga? Skup odličnih individualaca, čak su sad, da ne imenom sve redom, čak su možda neki preko kvaliteta ove lige, tako da biće vrlo neugodno. Znamo da oni retko gube utakmice u Aleksincu, ali eto, što kaže, da probamo na krilima te neke pobjede i dobre, pre svega, defanzivne timske igre prošli vikend da probamo da što ne iznenadimo. Što kaže, kući, jeste, nema publike, ali opet kući nekako malo rasterećeni igra, tako da se izrazim, ali u gostima je mnogo, mnogo bitno taj start i početak utakmice, jel? Teško se stiže neka razlika na gostujućim terenima, tako da u pravu ste, od starta jako agresivno, hrabro, i opet kažem da probamo da napadnemo i da iznenadimo Aleksinca.